E, ali setila sam se. Puna usta hrane, evo, pita. Jedno obrz stavi meso, drugo salatu. Moja pokojna drugarica Maca. Jer ti se setila jedan put, otišli kod neke žene u posvetu. I sad je, a Maca je bila debela. To, uzgleda. I to žena nam znala posluženje razno, naš rukolu jedem. Zeleni špas. I ja vidim onaj kajmak što je iznala, malo onako probrišta. Ja kažem, Maca, ne daj više ovaj kajmak, što ja neću. Gledao se pokvario. Ono ovako, puna usta. Pa šta? Kažem, pa nemoj da ćeš pokvariti, da ti bude muka, sve. Meni nikad nije muka od hrane. Posle je umrlo od raka jajnika. Da idete da kontrolišete jajnike redovno. Nemoj da se tu zamerate sa mnom. I to ima autobus ispred kuće, vozi direktno tamo. A kao šta će da radi u kakvu kuću? Nešto u svojoj struci, ne znam. Pa ne znam u kojoj struci. Živeće normalno u Milanovci, Bejnovci. Pa dobro, tamo ona voli. Ali donji ili gornji? Gornji. Donji je dole. Donji je dole. Dole je... Kod Kladova. Kod Kladova. Otkud je to dole? Meni je to gore. Sever Vojvo. Dobro, čekaj, evo, započeo sam priču nešto. E, ali kad reče Mace, setim se. A to ste već čuli prethodno priče da je bila debela. I, ali, stalno je, kad se slika, ona ovako stane, povuče obrze, ovako. Da ispadne kod embršala, ovako. Dobro, i stalno se mučila i maštala o tome jednog dana, kad bude smršala, ona će bude najbolja ženska u kraju, tako da je, tako da je. Kažem, dobro, ona živa u Čikagu. Kažem, jer si, što li jediš u teretanu, imaš teretane na svakom koroku tamo u Čikagu, ništa drugo ne rade, ne samo idu u teretane. Pa kaže, ona, uplatila se. Što si uplatila? Pa kaže, uplatila sam džim. Dobro. I prođe neko vreme, na mesec, da? Pa što radiš, šta ima novo žena? Ništa, krenu. Pa je li ideš u, je li, si smršala? Ona kaže, pa onako. Pa kaže, dobro, je li ideš u džim? Ona kaže, ne. Pa zašto? Kad si već uplatila 6 mjeseci unapred. Pa ko ih jebe, kaže, ko ih jebe, šta oni misle? Šta oni misle ako sam platila da ja moram da svaki dan ne dolazi u odru? Takva je bila. Ali ovaj, posle kad je bila u terminalnoj fazi i kad je smršala, ona je svoje poslednje dane provela pred ogledalom i divila se svoje figuri u ogledalu. To je tako meni tužna priča da ne znam ni što sam je ispričala. Idite, kontrolišite, ce!